Godišnji koncert Centra tradicionalne kulture i umetnosti Kosta Brašević iz Bačke Palanke održan je u subotu 20. maja u sportskoj hali Tikvara u Bačkoj Palanci. Pored svih grupa iz Bačkopalanačkog Braševića, na ovogodišnjem koncertu nastupili su gosti iz Bogatića, Mladenova, kao i muzička škola Stevan Hristić iz Bačke Palanke. Tradicionalni godišnji koncert Kosta Brašević, onako kako je Bačkopalanačka publika i navikla ovde u sportskoj hali, šta nas večeras očekuje i ko su gosti? 40 godina rada Centra tradicionalne kulture i umetnosti Kosta Brašević iz Bačke Palanke, kao i svake godine priređujemo godišnji koncert, da vidimo šta smo spremili, koliko smo vežbali, koliko smo dobri u svema ovome, a dobri smo definitivno. Jedan bogat program večeras, imamo divne goste, dolaze nam prijatelji iz Bogatića, iz Mladenova, naši drugari iz muzičke škole Stevan Hristić, tako da mislim da će biti onako svi preduslovi za jednu dobru zabavu i da svi provedemo jednu lepu majsku noć ovde u sportskoj hali Tikvara, kao i svake godine. Deca su navikla da ovo priredimo i tako dalje, tako da očekujemo i mame i tate i babe i dede večeras da se lepo zabave i da uživamo svi duboko u noći. A večeras, budite sa nama da uhvatimo san, da ga prepoznamo, oblikujemo ga u pokret, odigramo ga, oživimo ga, spustimo nebo na zemlju i uznesemo igru do neba. I kakav god ćorsokak bio, mi pesmom i igrom uvek pronalazimo izlaz. Kao što znate, kulturno-umetničko društvo Kosta Brašević postoji 47 godina. Sve ove godine radimo kroz sve sekcije. Svi članovi koji ih trenutno ima oko 230, radimo na očuvanju tradicije, istorije, kulture našeg naroda sa jednim ciljem da ne zaboravimo ko smo, šta smo i odakle smo. Koliko dugo igraš folklor? 13 godina. Koju koreografiju večeras igraš? Večeras pevam prvi deo Kosovskog pomoravlja i zatvaram koncert sa Vranjskim poljem. Evo, reci nam, ovde u Bačkoj Palanci folklor deca počinju da igraju već od detinjstva, pa zbog čega bi trebalo da počnu da igraju folklor? Pa zato što je to prosto neka tradicija koja treba da se nastavi negovati. Kao što su to radili naši preci, tako treba i naše naredne generacije to da nastave da rade. To je prosto nešto što je deo nas. Kada je u pitanju Kosta Brašević i sve grupe, navikli smo da oni i ugoste druge kudove, ali i oni putuju, pa evo da nam spomenete možda neke od aktivnosti koje su bile i koje nam možda predstoje. Ne bih sad konkretno pričao o aktivnostima, zato što živimo u turbulentnim vremenima i teško je baš planirati puno unapred, ali u svakom slučaju planiramo negde na jesen da odemo malo čak i do inostranstva. Navikli smo naše članove da im to možemo nekad i prirediti, tako. Na kraju krajeva, to je i smisao ovog druženja u kulturno-umetničkim društvima. To su prijateljstva nova, putovanja, upoznavanje novih i tradicija i kultura i tako dalje. Tako da u svakom slučaju Brašević učestvuje na svim manifestacijama. Dakle, u okolini ne postoji ni jedna manifestacija gde Kosta Brašević ne učestvuje. Mi se trudimo zaista da pokušamo da obezbedimo
pre svega sredstva da opstanemo, da privučemo što više članova. Ovog trenutka imamo oko 230 članova, godinama smo u tom nivou, ove godine čak i nešto više. Naravno, sredstva su uvek problematična, pozivam naravno sve prijatelje i sponzore da nam pomognu, na kraju krajeva sve to investicija u decu i u kulturu, umetnost, u tradiciju, u običaje i čini mi se da deca uživaju zaista, ono što sve nas čini srećnim kad vidimo njihova nasmena lica, kad vidimo da se lako slatko obuku u nošnje i kad večeras naprave jedan dobar onako šou. Mislim da će to biti pun pogodak. Ovo je prava prilika da pokažu šta su radili, koliko su vežbali. Ja kažem, bez Abraševića se ne može i bukvalno prisustvujemo svim manifestacijama, kako u Bačkoj Palanci, tako i u okolini, na svim festivalima i spremamo naravno i neka putovanja, ali kažem, teško je ovog trenutka sa sigurnošću govoriti gde ćemo otići, pošto su vremena takva kakva su. Centar tradicionalne kulture i umetnosti Kosta Abrašević dobitnik je brojnih nagrada i priznanja i veoma često organizator velikih humanitarnih akcija. Ono što je najvažnije, više od 40 godina neguje kulturu i tradiciju naroda sa ovih prostora.